Ja se zovem Mladenović Miroslav, raseno lice sam sa Kosova i Metohije iz Prizrena. Ovde sam od 99. godine do sada. Koliko vam znači ovakva vrsta pomoći? Pa mnogo mi ovo značilo. Mi smo 2001. počeli da radimo, mislim imali smo udruženje, sad je malo to zastarelo, ali opet ovo je mnogo znači što nam je pomogla opština, ali ne znam ko, ali mnogo znači za pojedine, a i za mene i moju porodicu. Mnogo mi znači, ali malo više, trebam izolacija za kuće, treba mi ono ovuca gore, staza mi treba i sve, nemam vrata nikakvu i ona ograda. I plus trebam, ne imam koze, nemam šta ovde, pa ću se bavim kućnim poljoprivredom. To mi treba, ali treba malo više sredstva. 160 ide malo je to.